Ja mislim da smo o tome razgovarali, ali da ponovimo, Rasnica, Pasja, Štinja glava. Mi smo do sada uradili projekat za kružni put kroz selo Rasnica u celosti i za deo putnog pravca ka selu Pasja, Štinja glava, nekih 4 km. Projekta oba su još prošle godine urađena, dostavljena gradskoj upravi. Da li će biti u budžetu za narednu godinu, ja sada to ne znam. Ali... Želim da vas pohvalim, pre neki dan se Miljan Sojanović javio, ja sam poslao poruku vama i gradonačelniku i vi ste odmah reagovali s obzirom da su stene neke se svrbale na put. Sve je to očišćeno, ali dok smo stigli s projektom? Pa gledajte, to su dve stvari različite. Dakle, ono što mi pominjemo stalno projekat i što vi stalno pitate, to je projekat za sanaciju klizišta koja su se pojavila, tri klizišta, taj projekat znate da je završen i čeka se realizacija, verovatno će grad aplicirati, to smo takođe pominjali kod kancelarije za javno ulaganje, ali to nema veze sa stenama. Dakle, stene tamo su takve konfiguracije da se odroni dešavaju stalno godinama unazad. Dobro, ali naš je put, treba obezbediti. Godinama unazad i tamo rešenja nekog trajnog, nažalost, nema. Zbog toga je i ona priča o izgradnji novog mosta preko Visočice i otvaranje onog puta preko brane. Do tada mi možemo da reagujemo ovako post festu, dakle kad se desi odron da to što pre raščistimo i da upozoravamo vozače kroz signalizaciju i to smo i činili. Mi smo inače prethodnih nedelja postavili dodatno obezbeđenje kroz postavljanje zaštitnih ograda baš na mestima gdje su ova klizišta da bi, kažem, do realizacije tog projekta koliko toliko saobraćaj bio bezbedan, ali problem sa odronom je prisutan godinama i tu nažalost... Se radi taj projekat ovde kroz ovaj put, za ovaj put, za znači, te stene? Projekat kao projekat je završen. A da? Grad Pirot treba da... Sad treba par? Pa da, prosto da. Rečeno. Dakle, koliko ja znam, tim projektom će se aplicirati kod kancelarije za javno ulaganje. Da li će to proći i kada, ne znam, ali verujem da će oko toga biti neke aktivnosti sledećeg godina.